ja ću sad pogledati kad se ima kući. Možda imam ovdje blica sa velom maskom. Okej. Ja ti javljam sve što bude naš... Sad radim onaj drugi slučaj, ali ti se pobrini da nađeš ovog ubicu sa bijelom maskom. Ja imam ovdje neke papire, moram knjigu da pregledam sve za onaj drugi. Ti mi javi sve što budeš našao, ajde. Okej. Javi mi sve što budeš našao. Mm-hmm.